Sve dok ne bude rešen problem pasa lutalica, najverovatnije izgradnjom zajedničkog azila opština Prijepolje mora iznalaziti načine da utiče na povećanje bezbednosti građana, a jedan od njih svakako je organizovano hvatanje i dalji tretman u nadležnim službama. Posle raspisanog javnog poziva angažovana je firma Avenija iz Beograda koja ima azil u Vrnjačkoj banji. Juče smo objavili na sajtu opštine da svi oni, naravno, koji imaju pse, koji su kućni ljubimci, da ne puštaju pse. Naravno, imamo i odluku o držanju pasa i mačaka na teritoriji opštine Prijepolje, treba da se tim pridržavamo. Znači, sve ono što se nađe van kapije i nije na povodcu, smatra se da je pas lutalica. Ugovor sa pomenutom firmom podrazumeva niz aktivnosti, napominje Despotović. Humano hvatanje, evidentiranje, prevoz, smeštaj i ishrana pasa lutalica, stručna trijaža uhvaćenih pasa, sterilizacija, lečenje, endo i ektoparazita, naravno vakcinacija protiv besnila, mikročipovanje, obeležavanje pasa i fotoevidentiranje. Znači, vraćanje pasa koji su prošli stručnu trijažu na mikrolokacije. Znači, čim se obeleži taj pas sa ušnom markicom, on će biti za 6 meseci ponovo uhvaćen i vraćen u azil da bi se vakcinisao. U slučaju da nečiji pas odvežen, može se obratiti preduzeću Avenija u Vrnjačkoj banji. A ovo neće biti jedina akcija, bit će ih još u narednom periodu. Imamo jako velike pritužbe građana. Imali smo u Ćirkovoj, gde je kuja koja je ujedala stanare. Znači, imamo seoskim domaćinstvima, naravno, porodice Novakovića i Marjanovića, gde su psi lutalice naneli ogromne štete na poljoprivrednom gazdinstvu. Znači, imamo svakodnevno imamo zahteve građana i direktora osnovnih škola, gde ne mogu deca da priđu u školi. Znači, naravno da ćemo ići u tom pravcu da rešavamo. Treba napomenuti da je iz budžeta opštine samo u ovoj godini izdvojeno oko 60 miliona dinara po osnovu oštete ili tužbi zbog ujeda pasa lutalica, pa će ovakvim akcijama, a na kraju izgradnjom zajedničkog azila sa opštinama Priboj i Nova Varoš, sigurno biti omogućene značajne uštede u budžetima, a novac koji se isplaćuje po ovom osnovu koristit će se za prioritete kojih nije malo.